يا لا له يا لا لا لي يا لا له يا لا لا لي يا لا له يا لا لا لي يا لا له يا لا لا لي. Definitivno ono na kraju krajeva što je rekao Imam Malik radijallahu ta'ala po pitanju njegovih fetvi, po pitanju njegovog javnog nastupa. Da to on nije uradio dok nije veliki broj učenjaka mu potvrdio to. Znači to su ljudi, učenjak je onaj koji je sjedio pred učenjacima. Koji je sjedio pred učenjacima dugi period. I to se danas nastala određena konfuzija zbog modernog načina stjecanja znanja, odnosno zbog diploma, zbog univerziteta. Ali diploma nije nešto što je nepoznato islamskom umetu. Od ranih perioda islama je bilo nešto što se zvala papir, što se zvalo idžaza, što se zvala senet i slične stvari. Ljudi su imali papire, su dobijali idžaze da mu prizna da je nešto saslušao, da je nešto shvatio ili slične stvari. Mi to sa modernim univerzitetima malo degradiramo. Ali ono što je prisutno kod islamskih učenjaka na svjetskom nivou i kod islamskih učenjaka kod nas daje na lokalnom nivou, jeste da su to fakultetski obrazovni ljudi sa visokim akademskim zvanjima koji su istovremeno van svojih obaveznih predavanja na fakultetu sjedili pred učenjacima u džamijama, u mesdžidima, na njihovim halkama. Znači mi smo, hvala Allahu, zadnja generacija kako je uvelo se moderno akademsko stjecanje znanje s aspekta univerziteta, mi nismo ostavili naše halke, nego smo išli na predavanja, a istovremeno smo radili. Znači to je prvo, da se stjecao znanje pred eminentnim islamskim učenjacima. Drugo, od najveće osobina učenjaka jeste da radi po onom što je naučio. Najveća osobina učenjaka jeste da radi ono što je naučio. Kaže se jednom od zemalja arapskog poluotoka, žena brani doktorsku disertaciju iz hadisa, kaže otkrivena, sa suknjom malo, znači ispod koljena, i kaže po pitanju tog hadisa šejh Albani je rekao da je slab. I ona sad ulazi u naučne rasprave oko struke njene, ona studira hadis, završava, doktorira na hadis, niti ima hidžab, niti je propisno pokrivena, a ulazi u to što je šejh Albani rekao po pitanju. Hoćemo mi reći za nju da je ona učenjak kada uzme sutra diplomu magistra ili doktora. Znači jedan od uslova i glavni uslova da je ona amin bil ilmihi, da je on radi po svom znanju. Da on radi po svom znanju. I danas čitam jednu interesantnu poruku iz ranih generacije. Kaže, kada bi otišao kod čovjeka da učim, kod učitelja da učim, prvo bi pogledao njegov odnos prema namazu. Pa ako bi bio od emaneta po pitanju namaza, kaže, ostao bi kod njega na halci. A ako bi vidio da odgađa namaz, kaže, odmah bi ga ostavljao, jer sam shvatio, ako je tako shvatio najbitnije pitanje u islamu, kako je onda shvatio manje bitna. Ona koje su, sva su bitna, ali manje bitne stvari. Znači u taj vakat pa su ljudi gledali, ti danas pogledaš čovjek, kakav je po pitanju kamate, kakav je po pitanju miješanja, kakav je po pitanju miješanja muškaraca i žena, kakav je po pitanju jedenje harama, pojavljivanje na haram mjestima, učestvovanje u haram nekim manifestacijama. Znači možeš da vidiš kakav je u komunikaciji sa ljudima, da vidiš kakav je praktični dio njegovog islama. I opet ne kažem, ne gledaš mu bradu i ne gledaš mu nogavice. Znači nije to samo, nego gledaš kakav je sveobuhvatni njegov odnos. I po meni, i najveća osobina učenjaka jeste njegova blagost. Mi smo od šeha Mergamisija, šeh Salih Mergamisi, i omiljen popularan je predavač. Čuli smo za njega 70 tefsira da je do sad različiti pročito. Znači 70 različitih tefsira. Jako on mutehas filoga. Šeh Salih Mergamisi. Jeste. Ali je poenta da je posvetio se izučavanju tefsira. I učio pred nekim našim šehom u Medini. I rekao jednu rečenicu koja bi se sve više i više urezuje u glavi. Kaže, što više čitam, sve manje ljudima osporavam. Sve manje ljudima zabranjujem, sve manje ljudima zatvaram vrata. I stvarno, kod islamskih učenjaka vidjet ćeš blagost i vidjet ćeš širinu. Jedino kod onih koji su slabog znanja, oni su spremni odmah u samoj sekundi. Ma može ili ne može. Omer radijallahu ta'ala anhu, kojim je potvrđena firasa, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, u prijašnjim narodima je bilo ljudi koji su imali pronicljivost. Ako iko u momentu ima firasu, tu pronicljivost, kaže, to je Omer radijallahu ta'ala. Pa kad je došao za halifu, ako nastane neka nova situacija za koju nema uporišta, ne zna iz suneta da izvuče, kaže, okupio bi sve živeće učesnike Bedra koji su mu dostupni da kaže, ljudi, šta ćemo sada?
ne požuruje, ima blagost, spušta loptu, da uči o pred učenjacima, da radi po onome što zna i da je u toj svojoj metodologiji blag. Mislim da su to najveće 3 osobine po koji čovjek može da prepozna učenog od neznalice. Evo šejh će dopuniti ili ispraviti. شيء بسيط هذا الكلام من ابن عباس رضي الله عنه الراسخون في العلم من يعلم الناس صغير العلم قبل كبيره. Kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, onaj dio koji se kaže rasihune fil ilm, znači oni koji su, kako bi se rekao, rasihune, koji su zadubili u znanje, koji su učenjaci, pravi učenjaci su oni koji objašnjavaju ljudima prioritetnije stvari nad onim koji su manje prioritetne, odnosno na elementarne stvari prije nego što im uđe u krupne teme. Kaže, to je osobina onoga koji je učen. وتجد هذا الكلام عند غيره من الصحابة مثل ابن عمر رضي الله عنه كان يقول تعلمنا الإيمان قبل القرآن كان يعاتب من كان يعيش من التابعين لأنهم تعلموا القرآن قبل الإيمان وهذه كلمة عميقة تعلمنا الإيمان قبل القرآن. Kaže, ova rečenica koja se elementarne stvari podučavali prije krupnih pitanja se prenosi od drugih ashaba, kao što je to došlo od Ibn Omera radijallahu ta'ala anhu, kritikujući generaciju tabiina. Pa im kaže, mi smo se podučavali imanu prije nego što smo se podučavali Kur'anu. Jer je primijetio da u tabiini nauči Kur'an, u stvari nije ništa usadio u svom praktičnom djelu. أما اليوم قد تجد أحد من الدعاة أو ممن ينتمي إلى العلم يعلم الشخص الذي يصلي منذ شهر الشيء الذي يعلم الشخص الذي يصلي منذ 15 سنة. Danas ćemo vidjeti taj problem kod daji, onih koji se bave znanjem, da osobu koja klanja mjesec dana podučava istim stvarima koje podučava i čovjeka koji klanja 15 godina. فيبدأ معه في أخطاء الدعاة وفي أخطاء الأئمة حيث الرجل لم يستقر الإيمان في قلبه بعد. Kaže, pa ćeš vidjeti da mu objašnjava takav čovjek, takav daje, objašnjava početniku koji su to greške daja, koji su to greške razilaženja, a čovjek koji su još uvijek iman nije usadio u njegovom srcu. وتجد هذا يعني هذه مخالفة ظاهرة للسنة حيث النبي صلى الله عليه وسلم لما استقر في مكة قال لعائشة رضي الله عنها لولا قومك حديث عهد بالإسلام لأعدت الكعبة على بنائها. A ovo je ono što ima uporište u sunnetu našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pošto je već se ustabilio islam i muslimanski princip vladavine, rekao Ajši radijallahu ta'ala anha da tvoj narod nije taze primio islam, napravio bi Kjabu da bude na temeljima na kojima je bila iz vakta i Ibrahima alejhi selam, ali nije smio zato što ih ne bi doveo u iskušenje. وهذا هو الرسوخ في العلم أن تعلم الناس الذي ينفعه في هذه الفترة والذي سيعمل به ليس شيء لا يتحمل عقله ولا يتحمل إيمانه والذي لم يستقر بعد في قلبه. To je to pravo učenjaštvo, da ljude podučavaš onome što će mu koristiti, ono što praktično može da primijeni, a nešto što se može ustabiliti u njegovom srcu, a ne da ga učiš stvarima koje njegov razum još uvijek nije spreman da prihvati. Samo od Allaha tražimo da nas popravi, da nas izliječi. To je. يا لا له يا لا لا لي يا لا له يا لا لا لي يا لا له يا لا لا لي يا لا له يا لا